Danas je poseban dan u godini kada se obično podsjećamo uloge žena u porodici, ali i u društvu. Najviše je vezan za školske priredbe i različite oblike darivanja. Praznik je obično ispunjen lepim emocijama i uručivanjem poklona koji ne moraju biti skupoceni, ali je potrebno da budu od srca, pokazuju pažnju, zahvalnost i da ste mislili na nekog. U glavnoj ulici u Šidu ulični prodavci obično ispune i jednu i drugu stranu trotoara cvećem i aranžmanima, ali ih je ove godine bilo primetno manje. Pitali smo naše sugrađane da li kupuju poklone za 8. mart. Jel kupujete nešto za 8. mart? Slabo. Malo cveća, pokupim karanfile, malo snaji, malo ćerki, unukama i to je to. A vi dobijete neki poklon? Dobijem tako isto od njih, po karanfil ili nešto. Nisam još ništa dobila, valjda je spavaju. Naravno, svake godine mojim najbližima kupujem nešto za 8. mart, da li je neka sitnica, mali znak pažnje? Ja ne, ali super, da. Da, već sam kupila poklone i pola podelila, pola još treba. Šta je to što obično kupite? Pa najviše cveće, saksije u saksijama ili obične ruže, karanfile i to. Jel volite ovaj praznik ili vi dobijete poklon? Pa volim i dobijem uvek, svake godine. Trenutno ništa, trenutno. Samo cveće. Ne. Kupili smo, hvala. Kako kome? Ne kupujem. Ali ih dobijate vi? Pa dobijam od unučića i tako. Ništa, nema novaca. Naravno, kupujem našim mamama i bakama. Koje su to stvari obično? Uglavnom su to neke sitnice, mali znak pažnje, cveće, čokolada, deca obavezno nacrtaju nešto i tako. Jel vi volite ovaj dan i da li vi dobijate poklone? Da, volim ovaj dan. Kod uličnih prodavaca danas se mogla kupiti ruža od 300 do 500 dinara, u zavisnosti da li ima još nekih dodatnih ukrasa. Karanfil je bio od 100 do 120, orhideja 450, a manji cvetni aranžmani koštali su od 300 do 400 dinara. Ponuda, bar kad su u pitanju ulični prodavci, bila je mnogo skromnija u odnosu na neke ranije godine.